Moja soba, moja dečja soba gde sam ja u stvari spavao, bukvalno se graniči zidom sa njegovom sobom gde je on probao, gde je bio klavir. Meni je to u glavi ostalo da ja ležem da spavam i da ja slušam neku muziku stalno, koja je srećom bila jako kvalitetna. Tu se ekipa skupila i tu se pravili i pravila i muzika i vežbalo se i dolazile devojke i družili se i zabave i sve se tu dešavalo, znači to odatle to kreće, znači. Ali sam ja usput paralelno uz Jucka i uz ovo dobio i nešto, znači tog džeza, džez roka, malo neke ozbiljnije stvari, ja sam to paralelno nekako mešao. Svi to takulje, kuma, ko je tu počeo prvi put je zasvirao saksofon. Aleksandar Radović je tu pevala, dolazila u klub još ono, Ksenija Mijatović, Buga, Bumfor Gabor, saksofonista Đoletovi. Cijela ta ekipa neka ljudi koja se tu skupljala te generacije i da danas je negde u muzici. On je čovjek iz branše, on je čovjek koji je jako puno svirao, iako je muzikalan i kvalitetan i vrlo dobro zna šta radi. S njim su ti doživjeli stvarno ono prvo ta putovanja gde smo i proputovali bukvalno celu Australiju, celu Kanadu, celu Ameriku, Evropu, uzduž i popreko ono prostore ove sve okolo po par puta. To su sve grandiozni koncerti koje stvarno ti nemaš puno prilika da to s nekim to tako obiđeš. Puno ljudi znam, jako puno ljudi imam neki kontakt koji nije samo na zdravo-zdravo. Za jako malo vremena. I to je neka specifična šparačina, sve što više prolazi, znaš, ja se negde sve više vraćam. Znaš, i to mi je drago. To kad bi ostalo tako, to je bilo super.